Verica Đokić, nutricionista sa nama. Dobro jutro, hvala što ste ovde. Dobro jutro, bolje vas našla. Ovde je atmosfera potpuno suprotna u odnosu na onu spolja. Spolja, da. Jovana, dobro jutro i tebi. Takođe, dobro jutro, Bem. Svetski dan zdravlja. Nekako, danas se setimo, jel, mnogi od nas svog zdravlja. Trebalo bi o tome da mislimo svakog dana. Zdravlje nema cenu. Pitala bih vas odmah na početku, s obzirom da ste nutricionista, kako je vaše mišljenje o tome da li smo i koliko smo postali gojazna ili gojaznija nacija? Za početak, pomenuli ste malo pre pitanje zdravlja i razmišljanje o svom zdravlju. Mi smo nekako s ovim novim okolnostima zapravo upali u neki ekstrem. Sa jedne strane, mi čak imamo neki novi pristup zdravlju koji je sada poprilično ekstreman u smislu autizma. Kada se o zdravlju preterano vodi računa pa nas to odvede u neku drugu vrstu disbalansa. Naprimer, kada pričamo o posmatranju... To negativno vratno utiče na našu psihu zapravo. Apsolutno, o psihi sve zapravo i počinje. A sa druge strane, imamo i taj faktor zanemarivanje sobstvenog zdravlja, postavljanje sobstvenog zdravlja na nižu lestvicu prioriteta usled nekih drugih životnih tema koje smatramo, nažalost, bitnijim od toga. Teškoća, da. Da. Što se tiče gojaznosti, da, odgovorit ću vam i na to divno pitanje. Pa da, zapravo to jeste neki trend koji je kod nas u porastu. Ono što mogu da vam kažem negde i kroz praksu i kroz rad sada sa tom nekom mlađom decom, da su nam deca sve gojaznija. I neko moje zapažanje sve tužnije, nažalost, je da vi čak i kada njih negde pregledate, kada negde gledate strukturu te njihove mase, ona je sve čudnija, mekana je kao sunđer, znači da je uzrokovana velikom količinom hormona, šećera koji se unose kroz hranu. Nije to više, znate, kao nekada gojazna deca pa budu nekako jedra, rumena. Drugačije je to. I mislim da je to ozbiljna tema. Sve je drugačije jer je hrana drugačija. Sad odlično ste mi dali šlagvort kada ste spomenuli ovu našu situaciju u protekle dve godine i gde možda i preterano, jel, mislimo o svom zdravlju, ali tako nam je nametnuto i tako situacija nalaže. Hoću da vas pitam vezano za suplementaciju. Sada, danas se čini da je nemoguće živeti bez suplemenata. Da li i u tome preterujemo? Svako se s ovom situacijom nosi na neki svoj način i pokušava sebi da pomogne. Nekada prosto ne umemo da pronađemo svoj pravi put u adekvatnom trenutku, pa nam se taj put malo oduži. Ali nije za osudu. U svakom slučaju, što se tiče suplementacije, mi bez suplementacije možemo. Dakle, sve je vezano za naš organizam. Uvek treba da posmatramo iz pozicije uzroka, a ne posledica. Dakle, ako ja znam da ovo moje telo može da napravi celu paletu minerala, vitamina, svega onoga što mi je potrebno da bih ja živela kako su živeli naši stari pre suplementacije i tako dalje, moj fokus treba da bude na tome što ja treba da pružim ovom mom telu, da ga dovedem u stanje, da pravi, da producira za sebe sve ono što mu je potrebno. Ali kažu da je ipak hrana bila zdravija nekada, je li tako? Može se i sada doskočiti. Ipak smo se mi negde i prilagodili u određenoj meri. Ako se mi hranimo tako da su naša creva zdrava, mi onda imamo apsolutno neophodno oružje da produciramo sve ono što nam je potrebno. Da imate jedna zanimljiva priča o jednom plemenu Papua, gde su ljudi žive u rezervatu i dalje je to pleme zaštićeno i tako dalje. I oni su bili predmet svevremeno istraživanja zato što ne unose u sebi kroz svoje neke te, jeli, način života, plemenske neke te zakonitosti, ne unese nijedan jedini protein. Njihova hrana se bazira na batat krompiru, nekom korenju, travkama, jedu korenje drveća i tako dalje. Popet, njihovi mišići su vretinasti, dugački, izuzetno izvajani. I to je bilo interesantno kako je moguće da neko ko ne jede protein ima zapravo takve mišiće. To je bio razlog zašto su oni proučavani i zapravo se došlo do toga da se njihov crevni trakt u toj meri prilagodio njihovom načinu života, da su njihove crevne bakterije smeštene u debelom crevu postale svojevrsni pravi mesni kombinat koji su producirali sve količine i pozicije aminokiselina koji će se kasnije sintetisati u mišić. Hoću da kažem da je naše telo jedna čista magija i uvek treba da verujemo u njega. Kada prestanemo da verujemo u telo, a poverujemo u suplemente, onda smo u problemu.
Ovo je vrlo korisno, da, hvala na ovom. Ako verujemo i u magično sreće, onda bake kažu da zdravlje na usta ulazi, a vi kažete zdravlje na usta i izlazi ako imamo pogane reči i misli. E, sad pominjete i decu, sve što treba da znate o upisu školaraca i evo naslova koji može da bude odličan šlagvor zajedno sa ostatkom tema u ovoj jutarnjoj štampi. I piše, deci se promenila, testovi za prvake kao i pre 40 godina. Pa onda ključne reči podrške kad dete misli da nešto ne može. Drugi naslov, Beogradski minut kao naziv izložbe, ali i kao vremenska odrednica za to koliko deca imaju vremena da pojedu ono što je obrok. Čokoladna jaja, puna salmonele, još jedna tema ovog jutra u vezi sa time kako nam se deca hrane. I kad kompariramo ili sažmemo sve ove naslove u jednu temu, je li to da se vreme promenilo, odnosno na 40 godina unazad, stvarnost i kada je o hrani reč? Prvo ću se osvrnuti na divan uvod koji ste napravili. Najteže se vari loš čovek. Znate kako kažu naši stari, ne mogu da ga svarim, muka mi od njega. Sve je to imalo neku svoju filozofiju. Svi ti naslovi koji ste sada pročitali reflektuju zaista neku našu realnost. Ono što je negde nekako uočljivo kroz sve te naslove jesu, znate, prioriteti. Jer mi sad kad sve to čitamo, pa prioritet nam je to da budemo u dosluhu sa odrastanjem naše dece, da pratimo njihov razvoj danas, da im prilagodimo ovu stvarnost, da prilagodimo njima u skladu sa načinom na koji se oni razvijaju, u skladu sa onim što je njima prijemčivo. I naravno, pre i posle svega, da ne nasjedamo na jeftina kinder jaja koja će se sada naći svuda oko Uskrsa, pa će biti koje kakve akcije. Dakle, to treba sa velikim znakom uzvika da posmatramo. Možemo se prisjetiti da je bila slična neka situacija i sa Nutellom, pa smo svi pohrlili na one teglice Nutellom koje su odjednom sa 750 bile spuštene na 400 dinara i tako dalje. Takve stvari uvek treba da nam pale lampicu, pa tako eto ove jedne zgodne prilike za majke i bake da možda budu malo oprezniji sa ovim uskršnjim jajima. Postoji stvarno ta jedna uskršnjim čokoladnim jajima, kinder jajima, da. Postoji ta jedna dobra informacija koja se može naći jer je u pitanju jedna serija koja sadrži salmonelu i dakle sva proizvedena kinder jaja koja su proizvedena pre tog roka su ispravna. Tako da treba samo obratiti pažnju na ona koja su proizvedena pre dva meseca. Pre dva meseca? Da, da. Su ispravna ili? Do februara su ispravna. Od februara počinju serije koje su kritične po naše zdravlje, koje u sebi sadrže salmonelu. Pa zašto ta jaja nisu povučena? Da vam kažem, ona zvanično jesu. Ali uvek postoji, kako da vam kažem, neka količina informacija koju mi ne možemo da sa sigurnošću kažemo da mi imamo informacije da su zaista sva ta jaja uništena. Kad zarada postane imperativ, a na štetu zdravlju, prodavci otkrivaju da li će dići poskupljenja pred Uskrs i postavljaju pitanje, odnosno konstatuju da je potražnja za jajima sve veća. Danas su blagovesti i nadamo se svi dobrim vestima. Kako te dobre vesti ili pametna konzumacija jaja u oči i posle Uskrsa može da se sprovodi u dela? Pa, zapravo, jaja jesu jedna kategorija namirnica koja može biti uključena u našu ishranu ravnomerno. Negde do tri puta nedeljno je sasvim dovoljno. Za ljude koji imaju povišen holesterol, oni bi trebali da smanje unos žumanaca i da se predale za belans. Kada već govorimo o konzumaciji jaja, u zavisnosti od toga kako izgleda neki naš današnji dan, današnje obaveze, način života, onda će ona biti preporučljiva ili za doručak ili za večeru. Nisu kod svakoga preporučljive za doručak. Naprimjer, ako nas tri znamo da nam je radni dan takav da počinjemo sa pričanjem, sa sedenjem i tako dalje, nama jaja neće biti dobar izbor namirnice za doručak. Nama će pre biti dobar izbor namirnice
dece za večeru, a za doručak bismo onda trebali da se opredelimo za neke orašaste plodove, za žitarice, za voće sa puno antioksidanata, dakle nešto što se lako vari i pruža dugoročnu ravnomernu energiju koja pre svega utiče na cirkulaciju u mozgu, na koncentraciju, na lepo raspoloženje i tako dalje. Nama to jaja pojedena ujutru neće dati. Ona će biti dobra ujutru za onu kategoriju stanovništva koja su fizički aktivna. Ako mi treba da doručkujemo pa smo onda aktivni, onda su nam dobrodošla jaja, jer u kontaktu sa kiselnikom koji ćemo praviti pokretima svog tela, mi ćemo zapravo stimulisati mišićnu masu. Sve tri smo mladolike, kako se doživljava stota kad je o hrani reč, šta je ono što održava vitalnost čovekova, evo naslova o tome da je moguće biti direktor firme u stoto i kako se stiže do stota? Pa, da vam kažem. Pitanje od milion dolara. Da, sa unutrašnjim, ali jednostavan je odgovor. Jednostavan je odgovor. Sa unutrašnjim balansom. Ako znamo da nam je to prioritet, ako idemo ka tome, onda ćemo mu biti sve bliže. Što smo mu bliže tome, bliže smo stotoj. Dakle, sve polazi odatle. Treba da znamo da svaka naša neka paleta emocija je direktno vezana za određeni deo našeg probavnog trakta, odnosno našeg metabolizma. I da zapravo od toga sve počinje. Mi ako želimo da lečimo svoj metabolizam, da dovodimo svoje stanje, svoje telo u neko idealno stanje, uvek moramo da razmišljamo o svom psihoemocionalnom uzroku. Dakle, da razmišljamo o tome šta mislimo. Da, i da se postavljamo prema nekim okolnostima na jedan komforan način, da pronalazimo sopstvene formule gde zadržavamo svoj unutrašnji balans. Ne možemo uticati na spoljne okolnosti, ali uvek možemo uticati na svoje unutrašnje stanje. To su tajne ljudi koji su na visokim funkcijama koje je Jovana malo pre sa nama podelila. Oni bez tih nekih svojih mehanizama ne bi opstali na tim mestima. Mogu samo na kratko da vam kažem da, na primer, neki nerešeni porodični odnosi, neki osjećaj krivice, se uvek zaustavlja varenje negde na pozicijama ispod pupka, znači tu se nalazi jedan endokrini sistem koji direktno korespondira sa mozgom i uvek kočimo sa tim emocijama taj deo varenja. Potisnuta osjećanja će uvek uticati na evakuaciju, onda imamo želudac gde je sporije varenje okolnosti. Dakle, ako se sporije adaptiram spoljnim okolnostima, ne mogu dobro da se nosim sa stresom, sa ljudima koji su drugačiji od mene, sa nametnutim nekim ljudima ili šta već mi je nametnuto, onda ljudi koji imaju problem sa tim imaju uglavnom problem sa želucem. Tu imamo i žučnu kesu koja je uvek povezana upravo sa tim funkcijama, sa agresivnim raspoloženjima, sa napadnim raspoloženjima i sve je u našem telu idealno sinhronizovano. Vezano sa emocijama, da. Apsolutno, apsolutno. To nas i definiše. I da smo kod emocija, svaka žena zaslužuje da je muškarac pokvari ruža, ne maskaru. To je neki savet dana u Srpskom telegrafu, a evo naslova, u modi je prirodna lepota. Hvala Bogu na ovakvom naslovu. Na ovaj naslov dodajemo i drugi uz pitanje koliko brinemo o sebi. Da li briga o sebi, ta opsednuta spoljašnjim izgledom, ostavlja prostora da pomislimo i šta ćemo tokom dana pojesti ili je u ovom 21. veku sve samo na spolja? Mi zapravo uvek izgledamo tačno onako kakav nam je karakter, kako razmišljamo i kakva je naša suština. Naše telo je uvek ogledalo naše unutrašnjosti. Kako se osjećamo, jel? Apsolutno, kako smo postavljeni psihoemocionalno. Emocije su jedan deo toga, ali njima rukovodi upravo taj naš način na koji smo postavljeni, kako da se nosimo sa svojim emocijama, šta da radimo sa njima. Svaka emocija mora da ima svoj ulazak, trajanje i kraj koji nas vraća u balans. I sa tim mi idealno balansiramo, provodimo sve emocije onako kako treba. Dakle, mi možemo da počnemo da razmišljamo o svom telu na površan, pogrešan način, tako što ćemo sada pomisliti da ako mi sad odemo na neku dijetu, pa ćemo mi sad sa tom dijetom da smršamo, da ne znam, na taj način promenimo konfiguraciju svog tela, ali zapravo ako pogledamo širu sliku, to je potpuno pogrešno. Ništa dobro za svoje telo ne možemo postići sankcijama. Dijete nikada nisu bile dobar izbor i nikada neće biti. One nam govore da je sve pogrešno, nemoj ovo, ne smeš ovo, ovo je zabranjeno, ovo je strogo zabranjeno. Pa šta da rade one koji hoće da smršaju?
treba da krenu od psihoemocionalnih uzroka koji su ih doveli do toga da neke svoje unutrašnje disbalanse nadomešćuju hranom. Jer niko realno nije bio gladan toliko da se uguje 40, 50, 60, 70 kg viška. Dakle, neki drugi mehanizmi su uzroci i sa rešavanjem tih uzroka onda hrana kao deo posledice dolazi na svoje mesto. Naravno da treba tom prilikom prilagoditi ishranu koja će nam pomoći, jer ishrana ima moć da utječe i na naš endokrini sistem, ne samo na naš metabolizam i na našu vitkost. Naravno da je tu dobrodošla pomoć stručnjaka koji će kroz cijel taj proces prilagoditi ishranu da nam pripomogne u svemu tome. A da u stvari ne budemo nikada gladni, da nam ništa ne fali. Ali sadržaj tanjira je zaista samo vrh ledenog brega. I način na koji se posmatra ishrana u ovo novo doba također treba da dobije svoju dubinu, svoju širinu kakvu ranije nije imala da bi pomogla savremenom čoveku. A da li se i vi slažete sa onim što više boja u tanjiru, pogotovo sad kad je stiglo proleće? Zaista ima smisla. Zaista ima smisla. I te boje predstavljaju neku energiju koju mi unosimo u sebe. Svaka ta boja zapravo svedoči o nekom učešću, odnosno sastavu flavonoida koji im daju zapravo te boje. A onda kad unesemo cijelu paletu boja, unosimo cijelu paletu namirnica. Tako da to je jedna dobra smernica. Miki Damjanović kaže, ispunio sam svoj veliki san, pa ako je san o dijeti, onaj koji smo odsanjali, i ako svakodnevno u svakoj od dnevnih novina imamo po bar jedan tekst o tome koje je dijeta u ovom trenutku predmet pažnje i načina života nekih ličnosti javnih slavnih, kilogrami dole, energija gore, može li to stvarno i u stvarnosti ili samo u naslovu, odnosno šta je hrana koja kilograme svodi na meru, a energiju na poželjnu meru? Ne postoji univerzalna dijeta, niti univerzalan način ishrane. To zapravo jeste tajna i cilj svakog od nas. Svako od nas ima ishranu koja je za njega idealna. I mi ka tome treba da težimo. Sa pronalazak idealne ishrane znači da mi u toku dana unosimo tačno onu količinu i onu vrstu energije koju u toku dana trošimo. Sa tim mi imamo jedan adekvatan energetski protok u svom telu. Znači imamo hranu koja nam daje čistu energiju koja nam je potrebna da funkcionišemo dobro, da se osjećamo dobro, da nam kada završimo sve svoje dnevne aktivnosti ostane jedna pozicija energije koja će nam davati kreativnost, volju, želju za daljim stvaranjem sebe, svog života, prijateljstava i svega onoga čega smo otprilike lišeni kada se nepravilno hranimo. Jer onda završetak obaveza doživljavamo s jednim energetskim padom posle čega samo maštamo o jastuku i nekom televizijskom programu. Upravo to. Zašto se posle nekog obroka dešava da nam se spava, da ne možemo se pokrenemo, dakle imamo manjak energije? To je pravi neki primer kako izgleda jedan nepravilan obrok. Čim imamo takav simptom, znači da smo ili uneli preveliku količinu hrane, ili da smo je neadekvatno iskombinovali, ili da smo uneli neku kategoriju namirnice koje nama u principu ne prija. Imamo pravo da nam nešto ne prija. Ne znači da smo na to alergični, niti intolerantni. Naš organizam ima pravo da mu nešto ne prija. Ne mora to da ima neki drugačiji naziv osim ovog. Ovo je dovoljno jak i dovoljno bitan. Najčešća greška koja se pravi kod nas jeste u kombinovanju hrane. Kombinovanje hrane... Izvinjam se, neko kad vidi ovo na ekranu, malo pre je bila pljeskavica u lepinji, pa vidimo da će vape. Ova slika nije loša. Vidim tamo malo peršuna, dobra je. Možemo li... I ova nije loša. Čekite, svega na slici, možemo li da vidirate peršun? Dekoraciju koja ostali nakon što se ova pojede. Jel vidi, brzite, kad ovaj ozbiljan čovjek pojede. Gledala sam kombinaciju, da vam kažem da je umjesto onog peršuna virila zemljička, ne bi bilo dobro. Ali peršun je izvukao kombinaciju, tako da... A može li nekada da se pojede i ta pljeskavica u zemljički? Naravno. Pa naravno, sve je stvar balansa. Sve je stvar balansa u našem životu. I balans sam po sebi podrazumeva jedan udeo zadovoljstva. Ali ono zadovoljstvo koje nam je sluga, a ne koje nam je gospodar. Dakle, pljeskavica svakako možemo da uživamo u njoj ako je to neki naš afinitet, ali treba da je nekako konfiguriramo. Dakle, ona će nam biti užitak ako stvarno u njoj uživamo. Ali ako mi uživamo u njoj, a istovremeno nas grize savest, imamo osjećaj krivice, nije to to.
Znači, u pravoj meri svaki užitak koji se može naći u tanjiru je apsolutno i dozvoljen, i ne samo to, nego čak i poželjan. Tako da može pljeskavica. Sa i bez peršuna. Da, ok. Evo naslova o tome na što smo sve alergični i šta sve proleće sobom nosi. Na koju hranu smo najčešće alergični i kako da znamo da jesmo? I ako jesmo recimo na kikiriki, znači li to da smo alergični i na ostale orašaste plodove? U principu, alergije imaju neki svoj nivo. Postoji tu mnogo nijansi. Alergije se zapravo nalaze na samom vrhu. Postoji hrana za koju mi ne možemo da detektujemo da smo intolerantni, ali znamo posjećaju da kada pojedemo tu hranu da smo naduti. I onda kažemo, ne znam, ne prija mi. To je prvi nivo. Dakle, postoji nešto u našem probavnom sistemu, u našem probavnom traktu, što ne voli tu hranu ili ne voli nešto čime je ta hrana prskana. Dakle, to bi bio taj neki prvi nivo. Drugi nivo stvara malo ozbiljnije metaboličke probleme, gde mi znamo da posle neke određene hrane imamo problem sa stolicom. U ekstremnom smislu, pa sad bilo koji da je ekstrem u pitanju. Nakon toga imamo fizičke senzacije, znači crvenilo, svrab, otoci i tako dalje. To već znači da se uključuje naš autoimuni odgovor i da tu namirnicu zaista treba da izbjegavamo, zato što ona jeste jedna vrsta... Znači, to je poslednja instanca kada se manifestuje na koži. Jeste. Na otoci se mogu manifestovati s polja na koži ili unutra, koje ne vidimo, ali onda osjećamo u vidu svraba i tako dalje, zadebljanja glasnih žica ili jezika, tako da u principu... I koliko su alergije opasne? Mogu biti vrlo opasne. I sve ih je više. Mi zapravo, naš prag nekog imuniteta prema alergijama se smanjuje onda kada nam se smanjuje celokupni imunitet. Sa porastom imuniteta imamo manju verovatnoću da otkrijemo neku alergiju o sebi i da dobijemo neke nove. Uvek je, dakle, dobro čak i u ovom slučaju razmišljati o uzroku. Uzrok je uvek u imunitetu. Sa jačanjem imuniteta tolerancija prema alergijama se povećava. Što ste me konkretno pitali? Oprosti, nešto sam se zapričala. Dobro ste sve rekli. Hoću da vas pitam još i vezano za jedan tekst u Blicu. Milica Marković, urednica, je pisala, sad naslov kaže, jel, u zdravom telu, zdrav duh, ali kaže, kako smo od zemlje u kojoj je fizička kultura bila najvažnija školska aktivnost, došli do toga da su časovi fizičkog skrajnuti na marginu. Pa koliko je, mi govorimo zaista sve vreme o hrani, ali koliko je zapravo ta fizička aktivnost važan faktor u životu ne samo dece, nego i odraslih? Izuzetno važan. Znate, možemo mi sada da kažemo, treba imati fizičku aktivnost 3 do 4 puta nedeljno ili do 5 koji ima vremena i tako dalje. Mi sa tim nećemo otkriti Ameriku. Nećemo mi reći ništa novo vašim divnim gledalcima ovog jutra. Bitno je širiti znanja. Bitno je širiti znanja i unositi nove informacije koji fokus ovog čoveka vraćaju na pravo mesto, unutrašnju stabilnost. Šta nama čini još fizička aktivnost osim ovih stvari koje svi znamo? Fizička aktivnost, na primjer, podstiče dublje disanje koje svaki put kada udahnemo, lagano, diskretno se pomere pršljenovi naše kičme i onda taj potisak vazduha od ozdo ka gore šalje novu porciju energije ka epifizi, koja je srazmerno bitna one veličine zrna pirinča, ali je od nje zavisi celokupno naš osjećaj. Jesu njoj pravi serotonin i melatonin, dva hormona koji nas drže u balansu. Znači, ako stavimo sa strane da treba da budemo fizički aktivni i tako dalje, ovo su stvari koje treba da znamo. Dakle, ja neću sa tim sebi pomoći da sagorim neke kalorije, da budem vitalan. Ja ću sebi pomoći da održim dobar osjećaj. Serotonin dalje pozitivno utiče na moje srce. Moje srce dalje pozitivno utiče na parasimpatički, simpatički nervni sistem. Dakle, sve u našem telu je povezano na jedan mnogo inteligentniji i bitniji način nego što je to onako banalizovano. Da imamo informacije ovog tipa, da imamo uvid u informacije ovog tipa, fizička aktivnost ne bi bila skrajnuta. Divan odgovor i nešto zaista novo što smo mogli da čujemo vezano za fizičku aktivnost. Ali evo recimo sada preporuka na dnevnom nivou. Koliko bi
ako i ne možemo da se bavimo nekim sportom ili da vežbamo, pa koliko bi trebalo makar da hodamo? Nema nekih pravila. Mi, ako nemamo vremena ni za to, ne moramo čak ni da radimo to. Dovoljno je da dok gledamo televizor, radimo nešto od onih banalnih vežbi koji se sećamo sa gimnastike, da uradimo sveću, da uradimo kolut napred, kolut nazad, da malo osetimo svoje telo, jer to je poenta, da osetimo svaki deo svog tela, da posvetimo svakom ligamentu malo neke pažnje, da odradi nešto danas. Malo mi pažnje, stimulacije za njega, a oni nama uvek višestruko vraćaju. Dobro. Kažete vi, hrana najčešće nema ulogu da nahrani telo, nego dušu, i dodajete da nije poenta smršati, nego promeniti odnos prema hrani i prema sebi. Je li to nauka? Evo, teksta o naučnicima koji se bave ishranom, je li ishrana postala nauka? Ishrana je deo čoveka. A čovek jeste ta nauka, što bi se reklo. Samo je pitanje kako mu pristupamo. Nikada mi nismo bili i nećemo biti dve ruke plus dve noge, plus ovaj organ, plus oko i tako dalje. Mi smo jedna celina koja cirkuliše i to koliko smo zdravi meri se energijom kojom zračimo. Postoji u našem telu nekoliko energetskih pozicija koje su vezane za endokrini sistem, između ostalog. Pa onda svaki taj endokrini sistem korespondira sa određenom vrstom emocija. Pa onda mi kada negde počnemo da povezujemo i naravno svaki taj sistem voli neku određenu kategoriju hrane. I onda mi kad tako negde sažmemo i kad kažemo dobro, imamo energetske pozicije koje su vezane za fizičko, odnosno za hranu, za emocije, za psihu, i tačno zračimo onoliko koliko su nam te energetske pozicije izbalansirane i nahranjene. Dakle, pre i posle svega, psihoemocionalni balans. U skladu sa tim možemo uvek da stavljamo hranu da bude onoliko značajna koliko treba da bude i na način na koji treba da bude značajna. Nije hrana značajna zbog toga što mi treba da imamo idealnu figuru. U toj idealnoj figuri možda se nađe toliko energije koja nam nije potrebna, a da budemo u deficitu sa nekom energijom koja je. Dakle, ishrana jeste nauka, ali samo kada je posmatramo u sklopu psiho-emocionalno-energetskog fizičkog balansa jednog čoveka, ona dobija pravi smisao. Postoji jedna posebna specifična frekvencija koja po svojoj konfiguraciji zapravo stimuliše elektromagnetni potencijal u svakoj ćeliji, a taj elektromagnetni potencijal određuje koliko je ćelija zdrava. Ta frekvencija je frekvencija ljubavi. Znači, sve uzvišene frekvencije zapravo direktno stimulišu energiju u našim ćelijama i čine nas zdravim. Osim ljubavi, to je na drugom mestu unutrašnji mir. Pa onaj koji ima problem da pronađe tu frekvenciju u sebi, može za sebe pronaći neki svoj način. Naprimer, molitva nas ubacuje u frekvenciju ličnog mira. Meditacija za nekoga koji je tome prijemčiviji, neka dobra muzika koja nam prija. Opet, dakle, svako treba da nađe svoj put ka tome, ali je mnogo bitnije da znamo šta tražimo. Jer pričanje o hrani kao načinu dijete, kao načinu ishrane fizičkog tela, kao načinu kombinovanja hrane, brojanja kalorije, je toliko nepravedno prema onome što hrana treba da da. Ona treba da nam da hranu za našu dušu. Je li terapeutsko gledanje kuvara na velikom broju TV kanala, kako proizvode nešto čemu mi nismo dovoljno ili jesmo vični? Zapalite sveću online kao Pariz i Rim, uskoro će i Beogradska groblja imati tu mogućnost. Online je reč kojom opisujemo ono što živimo. Šta sve kada je o hrani reč ne može online, osim uživanja, posmatranja onoga što drugi proizvode? Ne može da se jede online. Ne može da se konzumira, da. Možemo da nakranimo, kao što je Jovana rekla, oči. Da. Moja preporuka zaista nije da formulu sobstvene ishrane tražimo bilo gde drugo spolja osim iznutra. Tako da mislim da to za pravi recept nije za ishranu da se traži spolja. Dobro, možemo da pogledamo neki zanimljiv recept, to zašto da ne. I možemo da zaključimo ovo prelistavanje sa porukom da je zaista neophodno nahraniti i dušu pored fizičkog tela. Hvala vam mnogo na svim korisnim savjetima i svemu. Bilo mi je predivno sa vama.
I ovo je jedinstveni ovaj trenutak sad. Adriana se hladi, meni je uvek vruće kad smo u studiju. Možete samo da pretpostavite koliko je vruće onima kojima je vruće i kad je hladno. Dođe smo na neku meru. Otkrila si kome ovdje vruće, kome je hladno, ali da, zaista jeste prevruće i nadamo se da će sutra biti temperatura, kao što su meteorolozi najavili, viša do 21 stepen, danas samo 13. Ponesite kišobrane, Verica Đokić, nutricionista, bila je sa nama danas u prelistavanju. Ovo prelistavanje bit će na našem YouTube kanalu. Ako niste odgledali, obavezno moj savjet i topla preporuka.